Jana, Elena i Tadej najveće su blago naših sugrađana Sandre i Marijana Mihaljeva. Da trojke rođene 7. novembra u Novosadskoj Betaniji lepo napreduju, uverila se i članica opštinskog veća Stanislava Hrnjak. Roditeljima koji su potomstvo dobili van telesnom oplodnjom, uručila je bebi pakete i najavila da će lokalna samouprava i ove godine izdvajati sredstva za tu namenu. Naprosto nam je veliko zadovoljstvo da u okviru ovih novogodišnjih praznika koji su već na izmaku, je li tako, a po dogovoru sa Deda Mrazom dođemo i u njihov dom. I doneli smo 3 paketa za 3 bebice. To nam je i obaveza i bilo vrlo važno da im damo do znanja da zaista mislimo i na njih i odgovornost lokalne samouprave prema svim građanima, a posebno prema ovim mladim naraštajima je vrlo velika i ozbiljna i u tom smislu se posebno radujem što sam u ovim ozbiljnim poslovima kojima se inače bavim večeras u prilici da uživam u ovoj velikoj ljubavi koja iz ove kuće zrači. Vi znate da je lokalna samouprava u 2013. godini izdvajala sredstva za vantelesnu oplodnju. To će činiti i u 2014. godini. Mislim da je to vrlo važno. Ovo je jedan izuzetno dobar primer da je taj način, da kažem, delotvoran i plodan i na veliko zadovoljstvo mame i tate, a i nas kao ljudi koji živimo u ovom gradu, imamo 3 nova stanovnika Kikinde i to 2 prelepe devojčice i jednog dečaka i mislim da je to vrlo važno. Bila sam presrećna kad su mi lekari saopštili da sam iz prvog pokušaja zatrudnela. Veštačka oplodnja o trošku države obavljena je na jednoj privatnoj klinici u Novom Sadu. Priznala nam je majka Jane, Elene i Tadeja. Doduše, to je još uvek ovde tabu tema, ali ništa to nije ni strašno, ni čudno, sasvim nešto normalno. Samo se treba odlučiti, otići kod lekara, dobije se ove smernice za to. Mi smo imali sreće da smo iz prvog puta uspeli. Sve je bilo veoma lako izdrživo, iako ljudi misle da nije. Sve, čitav proces pripreme traje negde oko mesec dana i to je to. Uglavnom, vidi se rezultat. Nisam mislila da mogu biti trojke, ali najlepši osjećaj je bio u stvari kad sam se porodila. Do tad još uvijek to bilo nekako nepoznato, ali predivno nešto, ne znam, ne može da se opiše. Dobro, i ko je prvi došao na sve? Prvo je došao Tadej, pa Jana i onda na kraju Elena. Sandra i Marija nerazdvojni su već 15 godina, a poslednjih 5 u braku. Na preporuku lekara odlučili su se na vantelesnu oplodnju. Tata već sluti da će Elena biti pevačica. Definitivno Elena, tako prodoran glas, ne mogu da i priđu ovo dvoje, nikako. Dobro, verujem da je za vas najlepši deo dana kada se s posla vratite i u krugu ste porodice. Pa u principu to je jedini deo dana koji može da se voli. Ovo ostalo sve samo preživljavanje. Kako se snalazite supruga i vi oko troje dece? Verovatno je tu posla i obaveza na pretek. Pa jeste, ali srećom babi su tu da nam pomognu i dede i prijatelji svi uskaču, tako da u principu i nije tako teško. Mnogo gore mi smo se nadali. Kako biste mladim ljudima koje će možda ova priča zaintrigirati da slede ovo što ste vi i supruga uradili, dakle šta biste njima rekli, koja je poruka? Vantelesna oplodnja nije ništa strašno, mislim, ako uzimaju antibiotike, onda mogu sebe i pomoći u drugim poljima, tako da savjetujem im slobodno da se opuste, neki idu, pa šta bude. Kada neko dobije troje dece, a znamo da su krizna vremena, tu je svaka pomoć i tekako dobrodošla. Verujem da je ovaj čin lokalne samouprave vama puno znači. Pa znači nam. Isto nam tako znači i prijatelji naši što su nam pomogli. Do druge godine sad ne moramo ništa da im kupujemo od odeljca, babe i dede. Svi su nam tu, Bogu hvala, ne znam kako bismo drugačije. Da će za rode i babice možda još biti posla, uz zagonetne osmehe potvrđuju Sandra i Marijan. Pa evo, neka je ona stavila tačku i po i ja ću tačku i po i tako ćemo se i naći. Pa moguće, sve je moguće.